Veliki pozdrav. Crvena zvezda je imala onako muke do prvog gola koji je u Ivanjici postigla prilično slučajno. Valjda udarac Kataja, lopta u negde rame pogađa Pešića i on daje gol i onda nakon toga kasnije u drugom poluvremenu još jedan i Zvezda je negde odradila ovu utakmicu na terenu koji je onako više problematičniji nego protivnik uvek. Dakle, to je otprilike to. Izvinjavam se zbog ovog glasa, ali eto, dakle, jedan od benefita da možete da snimate i kad ste prehlađeni je to što snimate kod svoje kuće. Tako da sinoć sam ako dobio temperaturu, pa pokušavam da ovo sad iznesem ako mogu. Dakle, Zvezda igra tako da se čovjek prosto zapita kada se sklone sve ove vanfudbalske sile, kada se ode u Ligu šampiona i tako dalje, čemu Zvezda može da se nada. Zvezda je u ovu sezonu ušla sa nestvarnim brojem potrošenog novca za pojačanja. Zvezda u ovim igrama protiv, kažem, osrednjih timova uopšte ne briljira. I to je ono što je suština. Tako da, to je pitanje svih pitanja. Lepo je imati situaciju da je državna kasa vaša kasa, da su sve bezbednosne službe tu da lome vrat vašem protivniku, da igrači hvataju rukom lopte, da poklanjaju golove, da treneri ne stavljaju najbolje igrače, to mislim jednostavno. Imamo trećeg uzastopnog trenera koji radi te stvari, naravno sve spontano, ništa drugo, ali kad se sve to razgrne i kad dođemo i gledate i ovu utakmicu, šta Zvezda ima da traži u Ligi šampiona s ovom igrom? S ovim timom, s ovom celom pričom, dakle jedna, kažem onako, gotovo dosadna utakmica u kojoj je Zvezda, kažem, neko je šutno, pogodio u rame nekoga i otključala ovo, postavlja se pitanje da se to nije desilo, na što bi ova utakmica ličila i tako dalje. Dakle, Zvezda sa svim uticajem van terena ovoga sveta i dalje ne impresionira i ne dominira i to je otprilike to. I, kažem, srećom ima uvek neki Saničanin, uvek neki Sveta Marković, koji neki Gordan Petrić, koji će, ako dođe poziv koji menja sve, da uradi sve što treba kako bi se dominacija nastavila, ako me razumete. Tako da, prvenstvo lišeno bilo kakvog značaja, prvenstvo lišeno bilo kakvog uzbuđenja, jedna utakmica onako brutalno dosadna. Eto, ako smijem da kažem tako, i Zvezda u Ivanjici pobedila sa 2-0. I otprilike to je to. Kako će sa... Dakle, Zvezda ispada da je u prethodnim vremenima, kad je daleko manje para trošila, kad je izgubila duplu krunu, pa je napravila tim i tako dalje, delovala na terenu daleko zdravije i bolje nego nakon ovih 5 sezona kriminala u srpskom fudbalu. I sada će, razumete, prosto to teško je ne primetiti koliko je to sve onako gotovo izvrnuto i da Zvezdin kvalitet igre je Zvezdu izbacio iz grupe Lige Europe i Zvezdin kvalitet igre u ovoj sezoni, da kažemo, ne dolazi do izražaja više zbog toga što van terena Crvena Zvezda dobija sve i što se glavnom konkurentu lome ruke i noge, pa da to o čemu ja sad pričam ne dolazi do izražaja. Eto, tako da gledam ovu sad Ivanjicu i pitam se, znači, dajte im Ligu šampiona da igraju. Šta će da bude, to je pitanje svih pitanja, znate. Šta Zvezda ovakva kakva jeste, sa ovako vremešnim rosterom, sa timom koji očigledno u nekoj vrsti pada, ima da traži u tom takmičenju. Možda bolje ovaj Cipiripi kup ili čak Liga Europe, da imaš neku šansu. Možda greši, možda će Zvezda da dovede za 50 miliona evra u sljedećem prelaznom roku igrače, pa ovaj tim će da izgleda skroz drugačije, ali ovo što sad igrate na terenu, to je onako blago rečeno tragično. Javor 0, Crvena Zvezda 2 i dosada od prvenstva se nastavlja. I sljedeća utakmica je naravno večiti derbi. Eto, veliki pozdrav!